U narednih 8 dana bez kiše i sa temperaturom koja će u najtoplijem delu dana često prelaziti 10 stepeni. Jutarnji mrazevi će i dalje biti aktuelni, ali će biti sve slabiji i ređi. Slede i ostali detalji vremenske prognoze. Današnji izveštaj započinjem sa bioprognozom koja će za većinu hroničnih bolesnika nažalost biti nepovoljna. Od reakcija su moguće glavobolje, bolovi u kostima kao i neraspoloženje. Očekujemo da će kod asmatičara tegobe biti najizraženije. A kada je reč o vremenu, vazdušni pritisak polako raste usled veoma prostranog anticiklona koji se pozicionirao iznad Francuske. Ovaj snažan anticiklon gura oblake dalje od nas, tako da je front od sinoć većim svojim delom već prešao preko Srbije. Oblaka će zato u narednim satima biti sve manje. Neće se u potpunosti razvedriti i dalje će dominirati u oblaci u odnosu na sunce, ali ono što je važno istaći jeste da danas, odnosno u narednim satima, neće biti kiše. Kada je reč o temperaturi, malo će osvežiti u odnosu na juče, jer je front sa sobom povukao nešto hladniji vazduh. Maksimalna temperatura kretaće se danas od 5 stepeni na jugu zemlje do 9 koliko se očekuje na istoku. 7 će biti maksimalna dnevna u Beogradu. Osećaj hladnoće pojačavaće jak severni vetar koji će duvati tokom većeg dela dana. Vetroviti sati su ispred nas, tako da se i adekvatno obucite. Za dane vikenda i u ponedeljak toplo, naročito tokom dana kada će ponegde biti izmereno i do 18 stepeni u hladu. Jutra će i dalje biti hladna, vrlo često i maglovita. Kao što vidite, bit će i slabog prizemnog mraza jer će temperatura biti malo ispod nule. Što se padavina tiče, do 10. februara neće biti ni kiše, ni snega, dakle samo sunce i gotovo prolećna temperatura.